Ljudi, evo ga drugi deo. Da, drugi deo snimanja. Yeah, man, ide gas. Tarazno. Čekaj. Ja dajem Nikoli besplatan kont. Šta? S, nešto s... Sao! Skupštino, bre, samo brat. Fuck, jebem li ti. Pa samo braćaj. Kako si vaše objasnija, jebem? Ja ne znam da objasnjam. Ovo ako ne pogodi, znači ono, ubi se. Konjino? Ovo je ovo. A nisi ti. Što sam ja konj? Jesi? I tu ima. Ovako malo. O? Nije povod za pizzu. Malo lako. Futbalski malo gol. Od kad futbalski gol ima ovakav oblik? Pa uvek. E. Sad, tu je nešto unutra. Ne pa... Ovo? Nije. Čekaj. Ovo sam toliko bedno nacrtio. Fuj! Šta fuj? Drži fuj šta razo. Da si dobro, ne bi ni meni bilo sjedno kad bi mi došla. Lik je bio u filmu. Bruce, može da se Bruce iz zube. Bruce iz zube. Joj, kako teško. Bruce Lee! Salama na oko! Salama na oko is frozen the world! Bird! Što je to? Srpi Čekić! Ovo uglavnom ima u šumama. Šumama? Konju, bravo konju. Pusti neku pesmu u pozadini. Hoću. Ali ne, dobit ćemo copyright. Nećemo ovaj. Nećemo. Ovo je jedan majmun. Taksista. Ne. I on je nakačen na drvo. Silovan. Ne. To kurac visi. Family friendly kanal, šut! Ovo tu je zakačeno za zemlju. Za zemlju. Kale, jeste, kale. Poljubim ti sandale. I ovo, ovdje tu je kukuruz. Nešto tako. Kukurac. Tu je kukuruz, ovo žuto je. Kukuruz. Jovan. Ne. I ovo je... Pa Jovan je, brate, pa vidiš, jeste. Jeste mi stvarno. A pogledaj mu oči. Evo ga Brkić. Brkić. Brka. Brkić? Brka da Brkić. Šta? Ovako i to. S tim može da prenosi puno peska i tako. Aaaa.
Šta je Brkić? Debeli slon? Šta? Je se čujemo, je? Alo? Čekajte, ljudi. Znači, ljudi, nastavimo, nažalost. Ja ne čujem Lazara, ali dobro. Ovo je super majmun. Ovo je Superman. I on ima, šta on ima pozad? Ljudi, moram nešto da uradim časkom. Moram pauziram snimanje. Tehnički problem. Evo ga, ljudi. Nastavimo. A ja kijam. Jaaa, šta mi je? Ko, brate, šta ti ti smrti? Ne znam. Ovde i ovde. Nije nastup, već kao ono. Jaaa! Moto, šta? Moto! Moto, ovdje je skup, nego F. Fe. A ja briga. Sekcija. A festival. Al dobra. Ja. Bok. Ovdje je prozor. I to je zgrada. Ovo je zgrada ovdje. Ali šta može ovako? Ne. Šta si ti raskio? A mi snimanje. I seći ću iz klipa. I ovdje je požar. I dolaze vatrogasci i šta koriste da bi došli na jedan sprat? Merde vine! Merde vine! Nikola, ćeš kasnije snimu Call of Duty? Ali pričamo preko kompa. Da. Ovo je zanimljivo. Na primjer, tu imamo nekog čoveka. Žena, muško, nije bitno. Ovo je njegova bugla. Dobro, glava. Sad sam ova tu da popuni. Tako. I ovo tu malo. Vide ga i ljudi. I šta se zove što on ima ovo... Čak, moram da prekinem snimanje.